Porodico, već sam postavila sto i pripremila doručak. O, ne! Quentin, kuhinja nije mesto za igru. Mama, Quentin je ukrao moju lutku. Dosta trčanja. Jutarnje vesti su moje omiljene. O, Sam, prolivaš kafu. Čak me ni ne primećuje. Za sve sam samo kuvarica i čistačica. Hej, prestanite. Imam tanjir sa palačinkama. O, super, baš sam ogladneo. O, to je baš ukusno. O, moram da dam tati. Tata, hvataj! Ups. Što je ovo? Palačinka? Sad mi je majica prljava. Šta? Ne. Tamo će ostati masna mrlja. Prestanite da se bacate hranom. Trudim se za vas. Dosta. Ne mogu više da izdržim. U kući je počeo potpuni haos. Dosta. Stanite svi. Nemam više strpljenja. Sad ćete svi učestvovati u mom izazovu. Neka osete kako je meni. Gde smo? U izazovu i već znam šta želim za doručak. Napravite mi jaje na oko, to je lako. Pripremam ih svaki dan. To je stvarno lako. Sad ću da pogledam knjigu recepata. Koji recept bi odgovarao? Da, odlučeno. Želim jaje na oko u obliku mačke. Hej, a vi ne gledajte. Okej, razbit ću jedno jaje u posudu. A sada odvajam belance od žumanceta. Uspelo je. Sad ću uraditi isto sa nekoliko jaje. Sve sam shvatio. Razbijam jaje. Da, uspelo je. Sve je tako jednostavno, zar ne? Dobro, razbit ću jaje o glavu. Ups, moja glava. Sav sam u jajetu. Tata, prestani da se smeješ. Seme, to je tvoj sin. Pazi na njega. Da, naravno. Quentine, dođi ovamo. Sad ću ti obrisati lice. Gotovo. Eto, čist je, Britney. Moj dragi Quentine. Hajde, kuvaj. Naravno. Znam što treba da radim. Uzimam tortilju i pravim 2 rupe. Super. A sada stavljam to na tiganj. Zatim uzimam jaje i razbijam ga. Ali ne o glavu. Bolje to uraditi pažljivo. Stavljam žumanca u rupe. A sada treba skuvati nudle. To je brzo. Eto, stavljam nudle kao kosu. A sada pravim osmeh od viršla. Dodam kečap i zenice. Tata, pogledaj. Ovo je mama. Da, sine, bravo, ali ja sam zauzet. Spremam jelo za tvoju mamu. Mutilica nije izdržala. Znam, imam nešto efikasnije. Koristit ću betonsku mešalicu. To je druga stvar. Sada sipam se u tiganj. To je to. Mogu nastaviti da čitam jutarnje novine. A ja sam prelila belance u flašice. Sad ih sipam na tiganj u obliku mačke. Da, ovdje stavljam žumanca, to će biti oči. I kečapom crtam brkove i usta i izgleda slatko, zar ne? Što? Ovo je smešno. Ništa gore nisam video. Kakva noćna mora. Quentine, odmah prestani da se smeješ svojoj sestri. Jao, sada plače. Pogledaj šta si uradio. Znam. Uzet ću metar. Da. Saviti ga. Amber, imam iznenađenje za tebe. Ovo je oblik za tvoje jaja na oko. Wow, tata! Kako si znao? Stavit ću ga na tiganj, ovdje staviti žumanca, a ovdje dodati belance. Kako zgodno! Super! Ispalo je savršeno! Nacrtat ću kečapom brkove i to je to! Tata, brate, pogledajte! A šta vi radite? Quentine, pažljivije. Hajde malo u stranu. Da, stop. Sada možeš da spustiš. Hajde, hrabrije, dečko. Uspelo je.
Sačekat ćemo malo i... Eto, ispržio sam svoje višle. Stavljam ih na jaja i prelivam sve kečapom. Eto, sve spremno. Draga, probaj ljubavi. Wow, nisam mislila da ćete se tako dobro snaći. Okej, hajde da počnemo sa ovim slatkim jajima sa nudlama. Miris je dobar. I ukus je super. Odlično je spalo. A šta je ovdje? Kakva slatka maca. Divno. Sad ću da probam. Odlično je spalo. Svaka čast. A sada, posljednje jelo. Ovdje je gomila višla. Ja to volim. Probat ću. Wow, da. Svi ste se snašli. Čestitam. Svi ste pobedili. O, stvarno? Cool! Ovog puta je zadatak teži. Hoću burger. Hajde, morate se snaći, jer svake nedelje imamo burger petak. Čudno, tata je zaspao. A kako će napraviti burger dok spava? Šta? To je lako. Zašto tata spava? U redu, to je čak i bolje. Nećemo ga buditi. Dakle, šta imam u svom rancu? Da vidimo. Koliko slatkiša. Super, svi su mi potrebni. Koristit ću traktor da sve ovo raščistim. Tako je. Koliko čokolade! Čekajte, a meni taman treba čokolada, uzet ću je. Otvaram pakovanje Skittlesa i rasporedit ću sve bombone. Tako je. A sad ću ih zgnječiti. Uspelo je. Stavljam na lepinju. Da. A sada treba razvaljati čokoladu. Cool. Uspeo sam. Isto radim sa mančmelovom. A sada sastavljam burger. Čokoladna pljeskavica, žele slanina, par čokoladica, mančmelov i čokoladni sirup. A gore lepinja i obazno šlagda. I ukrasit ću sve šarenim konfetama. Eto, sve spremno. Tata još spava. Da, čvrsto spava. Super, imam ideju za prank. Ovdje ću stisnuti šlag. A sad ću ga golicati. Hajde, tata. To, uspelo je. Ovo je tako smešno. Tata, stani. Dragi, koliko još da čekam svoje jelo? Par minuta, draga. Odmah ću početi. Šta da radim? Znam. Uskoro se vraćam. Tata je kao obično. Okej, moram da ispržim pljeskavicu na tiganju. Da, uspelo je. A sad mi treba paradajz. Iseckat ću ga. Da. Zatim uzimam sir. I sečem krastavac. Vreme da sastavim burger. Prvo sos. Zatim salata. Posle pljeskavica, sir, paradajz, kisele krastavce, kečap i lepinja. I eto, sve spremno. A šta to miriše? Je li to nešto gori? To ja pržim pljeskavica za burger. Miris je super. Dakle, sastavit ću svoj burger. Stavljam što više pljeskavice i povrća. A zatim prelivam sve sosom. I ostalo je dodati puno sira. A sad ću sve istopiti. O da, uspelo je. Svaka mi čast. Draga, probaj. Wow, dobro ste se snašli. Hajde da počnemo s ovim čudnim burgerom. Šta je to unutra? Dobro, probat ću. Pa to je mančmelov. Ovdje je šlag. Zanimljiv izbor, Kventine. A šta ste još smislili? Wow,
Ovdje ima toliko sira. Hajde da vidimo šta je unutra. A unutra je pravi burger. Treba to brzo probati. Kako veliki. Da, super. Svidjelo mi se. I posljednji burger. Tako je sladak. Lepinjica je divna. Odmah ću da probam. To je super. Pobedila je moja omiljena ćerka Amber. Svaka čast, dušo. Pobjeda je moja, tako sam srećna. Hvala svima. Doručak je spreman. Hajde da jedemo svi zajedno. Hvala što ste se okupili ovdje. Prijatno svima. Probat ću. Kako ukusno. Amber, kako se tebi sviđa? To je divno, mama, hvala ti. Baš ukusno. Drago mi je da se trudim za vas, moja draga deco. Jedite na zdravlje. I ti, dragi muž, prijatno. Vidimo se. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i obavezno zapratite naš kanal.